A meni drago što si potrčko god da s mene stavili, znaš, u vunu. Meni je to drago da se sprdamo, da se zemljamo. Sprdaš malo, znaš, u vunu. Ja sad rekao Milanu da vidi s reporterkama da mi... Ali, brate, jesi vidio reakcije i to ono što ja ponekad ne primijetim, ne shvaćam kod ljudi kako ljudi to ne primijete ili kako to ne spoje prije takve neke stvari. Hoćeš moje ponijeti? Sam ja. Pa ne mogu sad dati, aj ti moj fino da namestiš, ti molim te. Aj sve gad. Aj jađ za tebe šta god treba, tu smo. Nemoj zezat. Aj srećo svijut. Ajde. Aj ljubim te. To meni... Danas, prvi put kad ste vi spojeni kao potrčci, prvi put reakcija za jebanci, ona ne, prošli i proprošli, to druže. Ja nisam nikako ni bio potrčko ove... Nisi nikako ni bio ovo tipa... Ovo mi je prvi put u Zadru spet da sam potrčko nakon 5 mjeseci boravka. A prethodne 3 Zadruge sam bio non stop potrčko. Ali mi je ovo prvi put. Ali sad skontaš kako si sad potrčko? Na totalno drugoj bazi. Tako sam te ja uvijek, brate moj... Sad se mogu malo... Viđo i zamišljao. Uvijek sam te tako, brate, ja i gledao na takav način. Ne da budeš... Razumiješ? A su me zbunili, totalno u subotu su me zbunili. A? Sa onim pitanjem, ne znam, ješ čuo kad su mu postavili pitanje na kraju. Ne, ja sam se svađao bio s Viktorom. Ja sam odšao, svađao sam se s Viktorom. Zbunili su. Dolazi mi je, samo čaršaf je spolio. Samo čaršaf. Pa čaršaf mi treba. Aj, uzmi moj čaršaf, onika sve gati. A to mi je dole u izolaciji kad uđeš na desnom krevetu. E, oću, pa neće ni zola dugo. Ne, zato što... Idem ja i ja ću dole. Nego to ću reći, kad su mu postavili pitanje, kad mi Darko postavio... To sam šta, ja. Postavila je meni ova Milena, mi je postavila pitanja za odnos na Venom i to. Nebitno to, nešto vezano za Venom i to. Nije to. Nego na kraju mi Darko kaže, imam pitanje za Zolu. Ti ne znaš to. Zadnje, poslednje pitanje. Prije tog je završena moja tema već bila. Aha. I kaže, imam pitanje za Zolu. Zadnje pitanje? Da, poslednje pitanje. Već ja ustajem, već 5-15 bilo. Već gotovo, ja. Ja ustajem, kaže, možeš mi, kaže, reći, bravo, hvala ti puno. Aj tamo, sam na mjeste, ljubim vas. Kaže, možeš mi, kaže, reći samo koji je restoran, gdje si jeo najbolji sendvič, u kom restoranu? Što u Banja Luca? Taj dan sam ja pričao, ja sam taj dan pričao s Alex. O restoranama, nešto u Banja Luci, spomnio gdje sam jeo... Kako si provukao, ali nije to ni pola kao kad Viki nešto to si, jesi li to još nešto sprovukao? Ma kakvi, nisam. Nešto Viki, jesi? Ne, Hotel Victoria. Aaa, nešto tako. To ti je... Ni pola kao nešto Victoria, nešto tako. Da, tako nešto, a to ti je motel, u stvari, jedan u Banja Luci. Da, to sam jedino čuo kad sam dolazio na kraju. Znaš šta me izbunili? Ja sam na tim mjestima bio sa... Da, razumiješ? Da, znam. I otkuda me... Pitu. Znaš, i onda me... Pitu. Kapiraš? Ja, ja. To mi je čudno. Je baš to da me pita. Pa normalno te pita. Ali nisam spomnio ja kad sam pričao s ovom. Ništa to. Razumiješ? Ko zna zašto je ta pozadina? Pa, ne znam da li možeš skontati što te pita. On to sad već. Pa. E, Zola? Nisi Zolanda. E. Kućiš, gdje ćeš? Šta ti tu? Dobro, idu na cigare. Nećeš. E, ali treba opet onaj tiganj. Treba.